Sokobanja je jedna od onih u kojoj su skoro svi kapaciteti popunjeni. Ovde je trenutno 14.500 gostiju. Za šetanje je puno, za odmor izvrsna stvar. Priroda, vazduh i voda. Ima baš svašta, ima za decu fazonu od jedne godine do 70. godine. Baš ima dosta, mi smo ovde dva dana, još nismo videli ni trećinu sadržaja. Ko šta voli, da ako voli neko šetnju, ako voli neko kupanje, može svakom da priušti ko šta želi. Sokobanja je i rekorder po broju objekata u kojima mogu da se realizuju vaučeri Ministarstva turizma za subvencionisani odmor. Njih je 236, a samo ove godine podeljeno je 20.000 vaučera. Uz bogatu ponudu, obnavljanje turističke infrastrukture, Sokobanja je dobar primer kako ispravno ulaganje u turizam može da donese mnogo koristi. Šansu vide i u privatizaciji. Međutim, tu je vrlo bitno da vodimo računa kako ćemo obezbediti strateškog partnera i pod kojim uslovima i da na taj način izbegnemo neke ovako prakse koje su se dešavale prethodnih godina i verujem da će ta privatizacija značiti nove investicije u Sokobanji. I nadležni ministar kaže da bez učešća privatnih partnera nema ozbiljnijeg razvoja i pozicioniranja Banje kao važnog turističkog resursa, jer država nema sredstava da ih drži u svom vlasništvu. Našim banjama su potrebne nove investicije, nova ulaganja, potrebni su partneri. To ne znači samo privatizaciju tih banja i prodaju, to znači i javno-privatno partnerstvo. Želimo dakle da država učestvuje u rekonstrukciji izgradnje tih banja. Ono što mi moramo da rešimo to su imovinsko-pravni odnosi u desetak tih banja i to je nešto na čemu sada radimo. Nije jednostavno jer želimo da sve bude pravno čisto. Zainteresovanih investitora ima, ali do rešenja ovog problema ne i konkretnih ponuda, kaže ministar. Dodaje da očekuje da imovinsko-pravne odnose država najbrže reši u Mataruškoj, Bogutovačkoj, Bujanovačkoj i Kuršumlijskoj banji, pa su one i prve na spisku za privatizaciju.